objektu vidim mnoga nova lica. Ponovit ću moju pesmu Reditelj i glumica. Kada sam ti odbrusio, beži mala, musava ti usta. Ti si guknula, poslao me kusta. Ja sam ti onda rekao, nije reditelj kusta, nego ja. Ti si me oterala tamo gde ne treba. Jednostavno, rekoh ti, nisi moj kalibar. Glumica mora da ima stas i dobar glas. Okrenula si se ekipi pljunuvši na nas. Iznerviran, kameru sam bacio, pojurivši za tobom, bila si spretnija, jednim udarcem na licu, napravi mi modricu. Nisu prošla ni meseca dva, postala si glumica najpoznatija. Jedva sam te namolio da se vratiš, da ponovo glumiš za mene, jer sad se tebi može kako ti se hoće. Ti diriguješ, uslove diktiraš i visoko ateriraš. Sad sam Goko Pištolj zbog tvog honorara. Ti me cimaš i nerviraš, tebi samo treba para. Poene aplauzom kupiš, za tebe sve, ceo svet je čuo. Sreća, kusta nema tvoj telefon. Ali ako napustiš moj klan, ubiću te Sharon Stone. Ubiću te Sharon Stone.